Koliko sam razumeo, pitanje se tiče, kako ste vi rekli, ideje o razgraničenju, odnosno opasnost od stvaranja etnički čistih država. Sve bih ja to verovao kad se čuje iz Brisela. Samo želim da podsjetim sledeću stvar. A šta su do sada ove stvorene države koje su priznali? A šta je Kosovo nego etnički očišćena država, kako oni sebe nazivaju? Šta je bilo sa Hrvatskom koja je od 560.000 Srba došla na 180.000? Šta je sa Sarajevom gde je živjelo 150.000 Srba, sad ih ima nekoliko hiljada? O kakvoj politici etničkog čišćenja sada neko govori? Prvo su razbili granice Srbije, pa sada govore o tome da su nepovredive granice. To je licemerno i cinično. Prema tome, ako mislite da će to nešto, da to nešto ima veze sa nekim predlogom koji bi mogao ili ne da bude razmatran, mislim da u ovoj situaciji u kojoj se trenutno nalazimo, daleko smo od toga da se uopšte razgovara o nekim predlozima za trajno rešenje. O kakvim predlozima može da se razgovara kada vi imate situaciju da oni uvode takse od 100%? To nije zabeleženo u novijoj političkoj istoriji. A sa druge strane čujete, i Haradina je o tome napisao, ajde da kažem napisao, olovka mu nije baš najbolje oruđe za rad. Znate šta je njegovo najbolje oruđe za rad i za rat. I shodno tome, i ne treba da nas čudi šta je objavio. Objavio je da Srbija ne poštuje Briselski sporazum, objavio je da Srbija ne poštuje Briselski sporazum jer nije pustila Kosovo u Interpol. A od kad to piše u Briselskom sporazumu? Prvo da se razumemo. Briselski dogovori su počeli i pre 2012. godine. Sam taj dogovor o regionalnom predstavljanju je postigao Borko Stefanović. I tačno su predviđene regionalne organizacije u kojima je predviđeno da Kosovo može da bude učesnik, ali takođe na poseban način obeleženo. Ali ta zvezdica se pretvorila izgleda u pahuljicu, odnosno istopila se za neke. A čujem da neki kod nas ovde u Srbiji smatraju da Kosovo treba dati da bude član međunarodnih organizacija. Znate šta? Srbija ne može da prizna, Srbija ne može da dozvoli da unilateralni akt postane međunarodno priznat. I kao što znate, kao što sam rekao, 10 zemalja je povuklo priznanje nezavisnosti Kosova. Pre tri godine, 2015. godine, kad je bio UNESCO, 90 zemalja je glasalo za prijem Kosova, 92 zemlje, a 50 je bilo protiv. Ove godine u Interpolu je 76 zemalja glasalo za prijem Kosova, a 56 je bilo protiv. I 22 uzdržano. Pre tri godine Kosovo je bilo potrebno 8 zemalja da bi dobilo dvotrećinsku većinu. Danas im je bilo potrebno 36 zemalja. Prema tome, to što oni govore da je situacija rešena, daleko je od toga da je situacija rešena. A takođe, ako neko govori o tome da ne može da izvrši pritisak na Prištinu, pa znate šta, ako neko zaista nije toliko moćan da izvrši pritisak na Prištinu, ne znamo o kakvim to svetskim silama se radi. Već sam rekao da su te sile porodile političkog monstruma u Prištini. Gospodine Jovanoviću, nisu monstrumi oni koji su izašli iz šume, koji su na slobodi zato što su pobili sve svedoke. Nisu monstrumi oni koji su lično silovali i ubijali Srbe na Kosovu i Metohiji. O čemu vi pričate?
I nemojte vi da podižete glas na mene. Ko ste vi da podižete glas? Ko ste vi da podižete glas? Gospodine Jovanoviću, ja ne znam da li je vama neko, da li je vama neko od vas neko obavestio. Pa vi ste u ovom parlamentu samo zato što nisu bili još izbori. Koliko? Molim da dozvolite ministru da odgovori na pitanje poslanika Vladimira Đurića. Ja zaista ne razumem gospodina Jovanovića. Jel on ovde predstavnik, jel on ovde predstavnik Prištine ili predstavnik našeg naroda koji ovde živi? Uostalom, i ja sam. Vi ste, gospodine Jovanoviću, nešto debelo pobrkali. Ja sam ušao pod svojim imenom, a vi ste se sakrili pod imenom drugih političkih stranaka, jer ne smete sami da nastupite na izborima. Pod kojim ste se to imenom vi? I nemojte da dobacujete. Pa nemojte, pa prošlo je vaše vreme, shvatite to. I vi, niko vas se plaši, jel vas se neko ovde plaši? Pa ja pričam normalno i pričam o to. Šta, ko vas uopšte ovlašćuje da vi govorite dok ja govorim? Ko? U pravu ste, ne treba ni da se obazirim na vas. Što se tiče, ja ne razumem ovu agresivnost gospodina Jovanovića. A borba, vaša zabrinutost za Srbe na Kosovo i Metohiji je veoma poznata. Vi ste sami rekli da se zalažete za priznanje Kosova i Metohije. Sami ste rekli da je Republika Srpska genocidna tvorevina. I šta sad treba ja da se slažem sa vama? Uostalom, šta imam da komentarišem? Vi ste me pitali, gospodine. Vi ste me pitali, ja sam lepo rekao da su stvorene etnički čiste tvorevine. I da sada, ako neko želi da ovu ideju vrati na situaciju da će to podstaći nove podele etničke, to je licemerno i da treba razgovarati o predlozima za trajno rešenje. Srbija je za kompromis, Srbija je za dogovor. A ovi potezi koji dolaze iz Prištine nisu za dogovor. To su potezi koji su potezi koji posle čega nema dogovora. I lepo ste čuli gospodina Vučića koji je rekao da neće biti nastavka dijaloga dok se ne ukinu ove takse. A što se tiče gospodina Jovanovića, ja zaista ne znam čime sam to isprovocirao, ovo što je on govorio, što je dobacivao. Prvo, naučite se redu. Ovo je Narodna skupština Republike Srbije. Imajte poštovanja prema onim biračima koji su glasali za Ivicu Dačića, jer sam bio na čelu liste Socijalističke partije Srbije. A na čijoj ste listi vi bili? Stavite, što se mene tiče, stavite svoje ime gde hoćete i takmičite se sa mnom. A druga stvar, kakve mi napore ulažemo, da vratimo, ja razumem vašu ljutnju, možda mi radimo nešto što je suprotno vašim očekivanjima, možda mi radimo to da ubeđujemo zemlje da povlače priznanje. Vi mislite da je to lako? Pa što niste to radili u vaše vreme? Uvek ste bili... Slušajte, gospodine Jovanoviću. O čemu vi pričate, gospodine Jovanoviću? Ja bih zamolio da prekinete sednicu. Zato što neću da slušam više ovakve dobacivanja. Ja sam ovde došao da odgovaram na pitanja. Ako vam se ne sviđa, javite se za reč i repliku. Čemu se radi? O čemu se radi? U čemu? Ja sa gospodinom Jovanovićem, gospodine Obradoviću, dogovora nemam. Kao što znate. Molim vas. Ja molim poslanike, izvinjavam se ministru prvo, slušajte, što ga prekidam. Ja sam očekivao da vi danas kažete, ministre, gospodine. Ministre, molim se. Očekivao sam da kažete, bravo što ste uspeli da 10 zemalja povuče priznanja Kosova. Jer to nešto što nije za aplauz?
Ali očigledno to vama ne ide u račun. Ali radite kako hoćete. Ali nemojte da bilo kome pretite, da vičete, jer ja vama nisam se ni obraćao. I mislim da sam dovoljno jasan. Nikad se vas nismo ni plašili, ni ranije, ni sada. A i nemam razloga da se s vama sukobljavam. Uostalom, vi ste bili ti koji ste podstakli celu ovu priču, vi ste bili ti koji ste bili na vlasti i posle 2000. godine govorili ste da je pitanje Kosova demokratsko pitanje, što ga niste rešili. Hvala vam. Ostavili ste pitanje ministarke Jadranke Joksimović, nadam se da ćete saslušati. Molim vas. Šta je to? Čemu je problem? Šta je bilo? Ti si prodao fabriku i to. Šta je? Čemu je problem? Pošto je poslanik... Pa šta hoćeš? Šta hoćeš ti? Do dok ti ovde glumiš na neku ucveljenu, izađe bre na izbore, brate, pa se kaniš. Šta je bre tu, pričaš gluposti? Evo, ja ću da sačekam, nije problem. Čije si ti opozicija? Moja? Ne, ne. Vučićeva ili njihova? Šta? Šta glumiš tu, bre? Ove... Tebe se neko plaši. Dobro, dobro. Na koga se plaši? Pa koji si ti papuca? Na koje vreme je prošlo, mani, više ti? Molim samo da dozvolimo ministarki da započne odgovaranje. Molim vas samo. Šta je, Čeda Jovanović veliki faktor? Za 3 mjeseca si završio fakultet i sad to pričaš. O tome pričaš? Neću ovako da pričam dok se ne završi. Znam ti bilo. Čime se ne zaslužio? Znam te bilo, bre. Znam te bilo, molio mi se da ti dam obezbeđenje, bre. Kad sam bio ministar unutrašnjih poslova.